Ne silazi s odra svoga, udovica dece ima jedno manje od drugoga. Brak bi bio, ali nije, bolesnici više snagu tako mlade duše zdrave, majka diže ruku nagu ka ikoni Svetog Save. Znaš li šta bih htela reći? To govori ruka pada, oko taje srce staje, neće ni sto muka, ni sto beda. Shvatit ćemo, pamtit ćemo da smo srpske majke čeda. Da smo srpske majke.